Spremni smo za treću rundu, tačno smo na pola meča, inače imamo 6 rundi po minut i po, tako da momci, da ne pričam mnogo, Miki je krenuo jako, provukao još jedan udarac, vidimo da su momci i dalje neumorni, bilo je teško, ali i dalje imaju jako puno duha. Iskreno, šokiran sam sad informacijom da ima čak 6 rundi, moraju biti pametni, moraju misliti na kardio, na pluća, ne smiju žuriti da završe meč, jer ako ti preživi protivnik, najbolj si. I da, tu je ta neka strategija, taktika glavna i evo već vidimo tenziju, svi su ultra upaljeni, kreće kosilica, kreće vrtenje, to je to. Opet pogađa Miki. Miki je konstantan. Ali ne predaje se Drkač. Ne predaje se, vidjeli smo da je provukao jedan udarac koji ima više sile nego Mikije, vidjet ćemo šta će na kraju biti slučaj. Hala je na potpunoj strani Mikija Madića koji je pokazao lavlje srce, vidimo ovde umor. Još samo 30 sekundi, Miki kreće naprijed. Da li će Nestaju završiti momci, ovaj meč? nema bežanja, nema stajanja za odmor. Momci daju se... Drkač udara Mikija dok je bio na podu, da li će ovo biti minus poen? Vidimo ćošak Mikijev koji je jako upaljen, to je Pinki. To je Pinki koji loži... Da, udara Miki jako. Da li će Drkač izdržati još 3 runde ovih udaraca? 10 sekundi do kraja. Momci su umorni, 10 sekundi do kraja. Drkač je krenuo da provlači neke udarce i ovo bi trebalo da bude kraj. Kraj treće runde, idemo. Meč se jako brzo pretvorio u MMA. Da.